A ja se obično sa gospođom Obradović ne slažem, ali ovde moram da se složim. Jer to što borba palestinskog naroda ima smisla i što je opravdana, ne znači da je terorizam opravdan. Da. Pogotovo mi pripadamo narodu koji je često vodio ustaničke borbe protiv okupatora i znali smo razliku između vojnika u uniformi i naoružanog osvajača i njihovih civila. Naravno, uvek u svakom ratu ima grešaka, ima psihopata u raznim uniformama, postoje razne stvari koje se čine kao nepočinstva, ali ono što je bio stav naših ustaničkih vođa uvek jeste da se civili ne napadaju. Međutim, ovde vidite da Hamas to ne radi. Hamas je napravio 7. oktobra strašne zločine. Ti zločini su takvi da ne mogu da se opravdaju i svako ko je tome komandovao ne može da se opravda. Ono što je tačno jeste da je ponašanje Izraela decenijama indukovalo takve lidere da vode palestinski otpor. Palestinski otpor su nekad vodili Fatahovi ljudi, ljudi koji su i oni imali raznih terorističkih iskliznuća, ali u suštini su postali jedna međunarodno prihvatljiva struktura koja je mogla da natera Izrael kroz međunarodni pritisak da se formira palestinska država. To, međutim, nije urađeno. Znate, kad kažete da 7. oktobra prošle godine Mossad i Shin Bet i svi ostali nisu videli šta se sprema, prosto je neverovatno posle ovih akcija gde oni nađu tunel gde se Hezbolahovi vođe okupljaju ili ubiju ovako lidere Hamasa ili izvedu onu čuvenu akciju sa pejdžerima. Znači, služba koja je tako sposobna, nemoguće da nije znala za 7. oktobar. To znači da su učestvovali u tome. Zašto im je bio potreban 7. oktobar? Da bi krenuo rat za pravljenje velikog Izraela koji se upravo dešava, da bi očistili pojas Gaze, što je ratni zločin u najmanju ruku, a ima elemente genocida, da bi mogli onda da izlaskom na obalu preuzmu sve resurse koji su vezani za obalu Gaze. Možete reći da njima sada i ne odgovara da se rat završi? Tako je, ne odgovara zato što u ovom smislu, u ovom trenutku, naravno pod uslovom da se vodi ovog intenziteta, ne bi im bilo prijatno da se krenu sa nuklearnim bojevim glavama iz Irana da ih gađaju, ne zaboravite, Izrael je mala teritorija. Tu ne treba mnogo da se napravi velika nesreća. Tako da u tom smislu, ovaj intenzitet rata gde se svet vrišti, šalje oštre saopštenja, arapski svet takođe se vrlo sumnjivo ponaša, islamski svet takođe, ovo je jedna situacija u kojoj palestinci nemaju perspektivu. Ali ono što je sigurno što se tiče Hamasa, možda se to neće zvati Hamas, ali ovako ponašanje Izraela će samo proizvesti mnoge nove lidere surovog formata kakav je ovaj koji je ubijen, i to u nekim možda novim organizacijama koje će biti još brutalnije nego što je to Hamas. Hamas je neko koje je nastajao na vezi sa muslimanskom braćom. Zna se da su muslimanska braća podržana bila od britanskih obaveštenih struktura. Zna se da je Mossad prilično učestvovao u komunikaciji sa ljudima koji čine Hamas. Da ne kažemo da ga je pravio, to je možda malo preterano, ali zanimljiva priča o Kataru je da je bilo dozvoljeno njima da deluju iz Katara i da se to nekako i tolerisalo i da se Katar tolerisao kao neko ko ima dobre odnose sa Izraelom zato što je davao tu vrstu podrške. I onda u tom smislu pogledate, možda oni koji predstavljaju bezbednostnu zajednicu Izraela nisu očekivali da će nivo zločina biti baš ovoliki kakav je bio 7. oktobra, ali nemoguće da nisu znali i to im je bio dobar povod da rade ovo što sada rade i to niko ne može da opravda bez obzira koliko je monstruozno izgledao 7. oktobar i ono što su teroristi Hamasa uradili. Ne može se opravdati ovakav ponašanje prema palestinskim civilima. Procene su da je, kada je reč o nasledniku Hamasa, pominju se ta dva imena. Međutim, postoje i tvrdnje da Hamas neće javno reći ovaj put ko će biti sledeći, zato što je svaki sledeći očigledno likvidiran. Može li on na taj način da izvrši manipulaciju da ime novog lidera ostane tajna? Ono što je iz izvora Hamasa, bar što je preko medija dostupno, jeste da su oni rekli da neće biti politička, nego vojna ličnost. E sad, to je sad ta čudna situacija gde je Hamas bio i lokalna vlast u Gazi i tu ima ljudi koji nisu u vojnoj formaciji, već su bili deo te civilne strukture. Tačno je da bi Izrael mogao da pregovara sa civilnom strukturom. Pregovaranje sa vojnom strukturom, koja naravno po prirodi stvari je uključena u terorističke činove ili teško bi mogla da dokaže da nije učestvovala u tome, je za sada neprihvatljivo za Izrael. I to je potpuno razumljivo, jer posle 7. oktobra Izrael je morao da pokaže jednu rešenost i da pokaže da neće više tolerisati takve stvari, jer stradanje jevrejskog naroda u Izraelu je bilo najveće posle 1948. Tako da u tom smislu je ovo stvarno bio jedan šok za celo društvo, pogotovo u situaciji kad vi u vladi imate vrlo ekstremne političke stranke, kad Netanjahu od njih zavisi, nije moglo da se očekuje neka blaža reakcija. Problem je, i to mi
koji smo ratovali sa islamskim ratnicima u Bosni, braneći Republiku Srpsku na Kosovu i Metohiji, braneći Srbiju, vrlo dobro znamo tu taktiku skrivanja iza žena i dece. Tako da moramo razumeti izraelsku armiju u tom smislu da oni nemaju mnogo izbora kada teroristi, islamski ratnici u stvari svoje žene i decu žrtvuju da bi sačuvali svoje vojne formacije. To je nama, srpskom narodu, nepojmljivo. Naši ratnici su uvek ginuli tako da sačuvaju svoju nejač, a ovde je potpuno obrnuto. Tako da u tom smislu sve što se dešava ima jednu dodatno radikalnu i krvavu dimenziju, ali odgovornost Izraela u tome što je dozvolio sebi da formira pojas Gaze kao najveći koncentracioni logor na otvorenom. Tu je, recimo, generacije mladih ljudi nisu nikad izašli iz tog prostora. To je strašan ambijent za mobilisanje mržnje i ratnika mržnje. S druge strane, dozvoljeno je Hamasu da preuzme to. Ne zaboravite da posle vrlo čudnih izbora Hamas izvršio likvidaciju mnogih funkcionera Fataha. I ta igra Izraela sa Hamasom u smislu podržavanja jedne ekstremne, pa da kažemo malo preterano ludačke političke organizacije nasuprot jednoj civilnoj, koja je u tom trenutku bila spremna da prihvati sve obaveze koje treba da prihvati jedna buduća palestinska država, govori o tome da Izrael nije hteo da formira palestinsku državu. Istini za volju, 1948. nije formirana palestinska država zbog Arapa. Arapi jednostavno nisu hteli palestincima da izađu u susret, već su mislili da će oni obrisati Izrael. I od tad pa nadalje kreće taj veliki pakao za palestinski narod u kome se dešava da dobijete ovakve lidere, kakvi su lideri Hamasa, koji su jednostavno krvavi i surovi i brutalni u njihovom svetonazoru, gde su bili godinama na robiji, gde posmatraju nepravde učinjene palestinskom narodu, oni sebi dozvoljavaju da sve one koji predstavljaju jevrejski narod doživljavaju kao legitimne mete. A oni nisu legitimne mete, to se vidi i u odnosu jednog velikog dela Izraela prema Netanjahu i njegovom režimu. Do pred sam rat bio je veliki protest, veliki pola Izraela, čak velike strukture, mnoge strukture u vojsci, u svim državnim institucijama su bile protiv Netanjahua i njegovih političkih poteza. Pola miliona ljudi i sada tako protestuju. I sada protestuju, tako da i u svetu ima dosta Jevreja koji su protiv ovoga što radi Netanjahu. Tako da treba biti, komplikovana je situacija, treba pogledati u više aspekata. Jedan od zanimljivih aspekata koji obično zaboravljamo jeste da je to svet koji ne poznaje Novi Zavet. Znate, u Novom Zavetu neprijatelja morate posmatrati kao ljudsko biće i pogotovo ne smete se prema njegovoj najjači odnositi neljudski. U Starom Zavetu imate stvari koje su potpuno legitimne da kada sa neprijateljskim gradom komunicirate oružjem, pobijete sve živo u njemu, čak i sve životinje. Dakle, i s jedne i s druge strane vi imate jedan starozavetni odnos prema neprijatelju i kod Jevreja, ali i kod muslimana. I oni potpuno u svojoj svesti, kad se opuste malo i vrate na svoje prvobitno podešavanje, neprijatelje doživljavaju kao nekoga koja treba satrti do kraja. I zato imamo 7. oktobar i zato imamo ovakvu reakciju iz izraelske vojske. Tako da je toliko komplikovana situacija da u ovom trenutku se dešava nešto što je mnogo opasno za Izrael i što Netanjahu na neki način troši budućnost celog naroda. Judeofobija u svetu buja. I to sa puno razloga, u smislu da ima opravdanje kad pokaže kakvo je surovo postupanje IDF-a prema civilima. Ali je opasno, pogotovo u Evropi koja ima naslage judeofobije, koje su dovele do strašnih stradanja jevrejskog naroda, podleći takvom jednom resentimanu. Tako da mi u Srbiji dosta, pogotovo ovaj deo antizapadne javnosti, dosta kritikujemo Izrael, ali moramo da vodimo računa da nikad ne skliznemo u tu priču o judeofobiji. Da, mislimo Izraela. Gospodine Glišiću, pitali smo ko će se i kako osvetiti posle likvidacije vođa Hamasa. Kod koga je sada ta loptica? Je li Iran taj veliki brat koji može da se oduži za sve ovo što se desilo poslednjih dana? Iran je pokazao jednu vrstu strateškog strpljenja na mnoge provokacije koje je dobio od Izraela. U stvari, Izrael je imao nameru da uvuče Iran u rat da bi onda i Sjedinjene Američke Države morale se priključiti da brane Izrael od tog udara koji bi se desio sa strane Irana. Svesni i cela struktura koja sad stoji iza Irana, to nije samo Iran, tu je i Kina i Rusija i ceo BRICS, dosta su uticali da Iran ne izvodi ekstremne udare. I ovo zadnje što se desilo sa prilično kontradiktornim izjavama, da li je probijena kupola, da li je pokazano Izraelu da može da bude većih razaranja. Suština je da nije bilo nikoga ko je poginuo sem jednog Palestinca. Znači, vrlo se vodilo računa o tome da Izrael ne bude tako pogođen da mora da odgovori brutalno.
I ovo što toliko dugo Izrael čeka da odgovori, govori o tome da postoji neka vrsta dogovora da se tu ne podižu tenzije na tom nivou. Ono što je tačno jeste da Hamas pripada tom prstenu, vatrenom prstenu koji je Iran napravio oko Izraela. Neko to zove osovina otpora, neko zove osovina zla. Međutim, oni koji dublje poznaju strukturu znaju da je u suštini Hezbolah ono što je vezano kao proksi za Iran, a Hamas i jeste i nije. Hamas ima puno nekih kontakata koji se Iranu baš i ne sviđaju. Tako da u tom smislu ne verujem da će se Iran nešto mnogo potresti zbog pogibije lidera Hamasa. Naravno, poslaće oštro saopštenje, bit će im vrlo žao, ali ne verujem da će biti bilo kakve reakcije. Ono što se sad čeka i što jeste upitno, jeste reakcija Izraela po pitanju onog prethodnog raketiranja iz Irana. Da li će i kako Izrael da odgovori? Dve stvari su poslate iz Vašingtona kao upozorenje. Ne sme da se gađa naftna infrastruktura Irana, jer ako se desi da krenu uzvratne mere, mi ćemo imati na 300 i nešto dolara barel nafte i to će biti katastrofa za celu svetsku privredu. Druga stvar takođe nije rečeno, ali je poslata poruka da nuklearna postrojenja ne treba gađati zato što može da bude recipročnih odgovora i da je najbolje ako bi se išlo na to da se, mislim naravno najbolje neće to niko ni da kaže, ni da prihvati ni sa jedne ni sa druge strane, ali neka vrsta likvidacije nekih od lidera proksija Irana na teritoriji oko Izraela bi imali smisla. Tu ne mislim na ovu likvidaciju predstavnika Hamasa, već možda nekih drugih, kao što je svojevremeno pre kratkog vremena struktura komandna Hezbolaha bila obezvođena. Da li bi uprava Izraela morala biti malo poslušnija sada pred izbore u Americi, da ne bi Vašington stvarala dodatne probleme time? Izbori su 5. novembra i nikome ne ide u prilog da se sada vrše te međusobni napadi, osvete, konflikti, da se proširuje i eskalira sa Iranom. Hoće li Netanjahu biti malo poslušniji prema Americi baš zbog toga što... Netanjahu je pokazao veliki stepen neposlušnosti i veliki stepen samostalnosti. To je nešto što njega odlikuje inače u njegovom političkom radu i otprilike on više maltene ne sluša nikoga, ali s druge strane je vrlo svestan odgovornosti koja bi mogla se desiti ako pretera. Tako da u suštini u tom arealu njegovog samostalnog odlučivanja on je neko koji je u mnogim segmentima koristio to što je sad interregnum u vladi Sjedinjenih Američkih Država. Ne znate ko je stvarno predsjednik. Predsjednik je odsutan, Kamala Harris nije preuzela Trump. On praktično zloupotrebljava taj trenutak previranja. Ne samo on, to se sad dešava na mnogim prostorima. Evo ovo Kurti što radi dole na Kosovu i Metohiji, našem narodu, to je ista ta priča. Znači, kad se pojave lideri koji hoće da nametnu svoj model, oni koriste ovaj interregnum. Međutim, Netanjahu mora bude i svestan i ovoga o čemu ste vi malo pre pričali, da ne sme da pretera, jer ako pretera, dovešće u situaciju da se postave mnoga neprijatna pitanja za Izrael i zato on sad igra na ivici brutalnog odgovora tamo gde bi neko drugi bio suzdržan, ali u isto vreme sa svešću šta ne sme da pređe kao granicu. Nismo pomenuli, sad završavamo ovim pitanjem, mada nema ni usko u vezi sa temom o kojoj večeras govorimo, međutim, bavimo se i temom dana uvek, a pošto je aktuelno i novo, hoću da prokomentarišete. Severna Koreja šalje oko 10.000 vojnika u Rusiju, transport snaga Pjongjanga je počeo pre 10 dana i kako bi se ovo na front, na odnose odrazilo da Kim Jong-un podržava Moskvu i da konkretno sada već šalje svoje jedinice? Moskva mora da pravi bilateralne dogovore. Njen kinesko-rusko partnerstvo jeste daleko odmaklo, ali Kinezi imaju stav da ne prave vojne paktove protiv nekih drugih. BRICS to nije. BRICS je jedan forum koji treba da pokaže da se može funkcionisati na principima povelje Ujedinjenih nacija. I onda Moskva mora u odnosu na NATO, koji sad ozbiljno ugrožava sve njene granice, da pravi te bilateralne sporazume. Mislim da će tako raditi sa drugim državama i na taj način pojačati svoju sposobnost da odgovori na NATO pretnje. U tom smislu to je izuzetno povoljno za Severnu Koreju. Ona izlazi iz zone izolacije. To će i Iranu biti povoljno, jer Iran je neka zemlja koja će u sledećoj fazi to moći biti. Tako da to je način kako će dalje Moskva praviti alternativu. To je taj način. Međutim, to dodatno pravi rizike. Naravno, pravi rizike, ali isto vreme pravi i mogućnost da te, kako
bih rekao, odmetničke zemlje, kako ih zove politički zapad, budu pod većom kontrolom, jer Iran, bez obzira na svoje kapacitete ili nekapacitete, da je sam u ovome svemu, ne bi mogao ovako, kako bih rekao, smireno da reaguje na sve provokacije iz Izraela. Jer neko mu kaže, ako hoćeš da budeš deo te globalne većine, moraš da poštuješ pravila koja neće biti, znači, pucanje odmah po viđenju, što bih rekli. Hajmo jedno samo...